Sve što sam u životu ukrao sam sam, pošteno, sa ovih 10 prstiju. Niko mi nikada nije pomogao. Ne samo da mi nisu pomagali, već bi me i prijavljivali policiji kao, eto oni su žrtve. Pa kakva si ti to žrtva, druže, kad držiš 100.000 evra u sefu u kući, mamu ti jebem. Ja sam žrtva. Mene policija ganja, a ne tebe. Mene sudije žele da osude, ne tebe. Koliko sam samo novca dao toj policiji i sudijama da me ne diraju, da me puste da radim to što najbolje znam. Da li sam se ikada žalio? Ne, ćutim i kradem. Kad si ti rizikovao slobodu za novac? Najlakše je, tako kao ti, otvoriti privatnu firmu, raditi po ceo dan i drmati lovu. Danas svaki kurton ima firmu. Svi su neki direktori. A nas lopova je sve manje. Alarmi, obezbeđenje, kerovi, laseri. Sve rade samo da bi nam otežali posao. Svi su protiv nas lopova. A meni je to tradicija, porodičan biznis. Moj otac i deda su bili vrsni lopovi, poštovani u društvu. Sada poznajem možda još par lopova na slobodi. Sve ste nas pozatvarali kao poslednje kriminalce. Ozbiljno razmišljam da se prekvalifikujem u političar. Znanje i iskustvo već imam. Šta će meni ovo? Otvorim neku stranku, ubedim neke budale da glasaju za mene i userem se od para, bre.